Idemo do našeg Slobodana Cagića. On je na plaži koja se zove Brioni. Ali u Srbiji. A u Srbiji, normalno. Ja sam baš teo da kažem, mnogo bih više voleo da sam na pravim Brionima u Hrvatskoj, u blizini Pule, ali i ovi Brioni uopšte nisu loši. Možda i vidite u ovom trenutku jedan delić Briona, vidjet ćete mnogo više u vremenu koje je pred nama, dakle u današnjih 150 minuta. Hvala ti, Popalj, na ovom uključenju. Čujemo te i vidimo uskoro. Lepo izgledaš. Sviđa mi se kako je on zapravo od juče promenio onaj svoj stil. Pa vidiš ti šta mi uradimo, čovjek. Odme počeo donosi horizontalne pruge. Plavo-belo, mornarski stil i 17 godina mlađa. 20. Znaš što mislim da je šta njega pomladilo? Šta? Pa to što radi sa nas. Ma normalno.